Emisija Šetam i pričam nastavlja priču, životnu priču, muzičarsku priču Zorana Jeremića Kockara. U najavi emisije rekli smo i došli smo do toga da je na red došlo učenje harmonike kod Mije Krnjevca. Zoki, koliko je sve to trajalo, koliko je trebalo vremena da ti budeš spreman sam sebi da kažeš da već možeš da ideš u neke, ajde da kažemo, profesionalne vode? Ja sam 4 godine proveo kod njega. To je bilo nešto osnovno da bi dobio neko osnovno znanje i da krene malo u neke vode. Onda sam nakon toga počeo malo da se pustim u narod, što bi se reklo da ja to... Mija Krnjevac je bio harmonikaš koji nije hteo da u svojoj školi ima neke koji su netalentovani, neki koji ne kapiraju mnogo, od kojih nije mogao da postane. Ostao si tamo sve vreme, što znači da je verovao u tebe, da možeš da budeš... On je vršio selekciju, bila je velika najezda doći do njega. On je izvršio određenu selekciju i u tom selektivnom delu ja sam bio jedan od tih. Tako da imao sam tu sreću, valjda i dar taj neki. Tako da to, eto, funkcionisalo je tako kako je funkcionisalo. Ja sam kod njega to učio, on je bio jedan od jedine, tada, jedina muzička škola za harmoniku sa dugmadima. Znači, ne računajući ove druge za klavir i za klavirnu harmoniku. Bilo je tu dosta napora, putovanja za Beograd. Jeste. Beograd, Jagodina, Beograd. Onda, ja sam paralelno išao i u srednju školu, u gimnaziju Svetozar Marković od u Jagodine. Znači, išao sam i u ovu školu, da se opismenim, što bi se reklo, osnovno neko, ne osnovno, nego srednje obrazovanje, i plus ta muzička, srednja muzička škola kod njega. Bilo je naporno, ali jednostavno kad imaš volju... Ali se isplatilo jer si imao pravu školu. Kad imaš volju i ako te vuče to što... Mene je vukla ta muzika, ja sam to volio jednostavno. I, dobro, kao mlad, zatekao si Jagodinu, sredu, šta se tu sredom dešavalo u palasu? Klinac, mislim, mlad čovjek si bio i zatekao si te mnoge generacije harmonikaša i muzičara uopšte. Ja sam bio verovatno tad najmlađi ili jedan od najmlađih. To je bio jedan zbor muzičara na jednom mestu i to je bilo tradicionalno godinama. Meni je žao što i danas to nema. Ali dobro, mislim, svako vreme nosi svoje vreme. U to vreme mi smo se skupljali tamo da bismo onda nekako razgovarali ko gde, šta, kako radio jedno drugo. A ujedno su tu ljudi koristili priliku da dođu, s obzirom da je to, ta sreda je bila poznata u Jagodini. I onda su ljudi dolazili tu da direktno dođu u kontakt sa tim ljudima koji su svirali. Ona je ženio sina, ona je ispraćao u vojsko, ona je udavao čerku i tako dalje. Tu nije bilo sujete. Ko koga pogodi od onih koji su slavili? Nije. Ostavljali ste da pogode? Dakle, nije tu bilo nekog ubacivanja? E, što ti njega, dođi kod mene, možda sam jeftini, možda ovo, možda ovo? Ne, bilo je mnogo većih te neke dobre namere, muzičarske dobre namere, ili ljudske dobre namere. Bilo je, recimo, mi smo svi bili na izvolte. Taj čovek koji je došao da to potraži tu muziku i da izabere to što je hteo, on je to došao i izabrao. Ali, mi smo imali tu neku kolegijalnu, društvenu, tu kolegijalnu, kako bih se izrazio, mislim, ako neko od kolega, recimo, ostao pa da nije našao posao, mi smo pozvali. Ja sam pogodio, ti si pogodio, ona je pogodio. Taj koji je ostao, mi smo ih, ti pođeš sa mnom, ovaj pođe sa mnom, ovaj tako. Mi smo ubacivali smo te neke muzičare koji u tom momentu eventualno nisu... To su bile neke fair partije. Ja, da. Toga više nema danas. Da. Nema ni srede, nema ni palasa, a nema ni... Nema ni toga. Da. Sujeta je preovladala. Da. Mlad čovek ulazi u sve te vode. Koliko je to za tebe bilo u glavi kada već trasiraš put da postaneš muzičar? Pa dobro, ja sam nisam ja bio to tad relativno, lepo si rekao, bio sam mlad, nisam imao ja to toliko neke svesti šta i kako da predvidim neku budućnost, ali išao sam tako kako sam mogao i koliko sam znao. Verovatno da je i Bog istrasirao neki taj put, sigurno da je tako, i ja sam se vodio tim putanjama i tako dalje.
tu za trenutak samo prekidamo taj put, nastavljamo u sljedećoj epizodi emisije Šetam i pričam, jer zanimljivo je to da sve stavimo na traku da to bude cjelina. Ne, ovako ćemo raditi. Okay.